Ja ti kažem, nije što sam ja sujetan, nego što, brate, mislim, svi toliko pljuju tu filozofiju da je stvarno sramota da je dalje pljujemo, razumeš, mislim, ovaj... Pa to je kao na onog posljednjeg, na onog glava, razumeš, što je omatorio, razumeš, pa ne može da se kreće, pa bude svaka ona iz one basne, pa bude svaka budala da mu udari šamar i da ga ubije, znaš. Mislim, smenjati se filozofije danas je toliko deplasirano u ovo antintelektualno vreme. Možemo li da te počnemo? Je gotovo sadistički ovo, i to se obično radi iz nemoći, kao i svaki sadizam. A pošto je filozofija u stvari jedna potpuno ugrožena vrsta, verovatno, od svih naučnih disciplina, premda ja lično smatram da ona nikada nije bila nauka i da ne treba da bude nauka, ona je samo, kako se to kaže, transcendentalni osnov nauke, odnosno uslovne mogućnosti svake nauke. I ja tako vidim ulogu filozofije u svemu. U čitavom tom antiprosvetiteljskom tonu u kom prebiva vreme nakon drugog svjetskog rata do današnjih vremena, filozofija je zaista izgubila gotovo svako dostojanstvo. To da je ona izgubila svako dostojanstvo najbolje prezentuju oni ljudi koje naša javnost zna. Recimo Bernard-Henri Levy i njegov braca Alan Finkielkraut. Taj Alan Finkielkraut je toliko mrzio Srbe da su ga zvali Alan Finkielkraut. To je bilo brutalno što su oni radili 90-ih, a vidjeli smo i 2000-ih godina, pa i ne samo kod nas, nego evo gledamo svoj dosvet. U tom smislu, kad bismo po takvim ljudima merili filozofiju, tada zaista skoro čoveku, iako se filozofijom bavi, dođe da se nasmeje. Nažalost, ovaj, posledice neozbiljne filozofije ipak bivaju filozofske i udaraju sve nas po glavi. Jedna od takvih neozbiljnih posledica je priča o takozvanom dženderu, koji su američke feministkinje tamo davno počele da koriste, jedna potpuno izmišljena kategorija koja nam je nepotrebna. Druga takva kategorija je filozofijom nazivati sve živo. Mi danas imamo filozofije medije, imamo filozofije umetnosti, muzike, ja ne znam čega, nemamo više filozofiju. Ali filozofija je samo jedna koja je filozofija. Ono što se dogodilo to je da je filozofija već odavno, i pretekli u tome, već odavno politička ekonomija kao centralno znanje dogodilo, ona je suštinski sigurno izgubila neku vrstu svog značaja. Ali prema njoj nije bilo, ona nije naprosto prevaziđena. Kao što i današnje vrhunsko znanje koje posjedimo, to je informatičko znanje. Ono je šifrovano informatičko znanje. O to je već tako 40 ili 50 godina, nije manje. Pa je i danas, znači već je odavno stara vest, pola veka. Samo mi koji smo pola veka stariji se sećamo možda ili smo svedoci početka toga svega. U čitavoj toj priči i na promeni toga, ovaj moj protest protiv smenjanja filozofiji u antiintelektualno vreme zaista hoće da pozove da kaže da ne treba svi da bacimo baš mozak na oktavu ili da mislimo da čitajući portale možemo mnogo toga da saznamo. Nešto što se ranije zvalo opšta kultura i samo je bilo u krizi, to je ta kriza opštih mesta koja traje 50 godina. To je to što smo, o čemu smo već puno puta razgovarali. Ne znamo šta kažemo kad kažemo da je nešto rat. Ne znamo šta kažemo kad kažemo da je nešto ljubav. Ne znamo kad kažemo da je nešto ekonomija. Ne znamo da li je politika ili je ekonomija ili je sport. Sve postaje predmet svega. Ta kriza opštih mesta dovodi do potpunog nerazumevanja. Tako i danas imamo da one razumevanja o kojima smo ranije pričali, recimo levici, desnici, ko je danas levica, desnica, centralno. To je potpuno više nejasno. Svako u stvari može da zastupa svašta. To čak jasno vidimo i na našoj političkoj sceni. Vratimo se na filozofiji. Ta filozofija koja se tako rado smeje svako ko se njome, ko sa njome nije upoznat, je međutim pretrpala pa barem ono što bi neko nazvao nasilje u porodici, a nasilje u porodici je recimo nasilje u javnosti takođe, i to javno nasilje u porodici. Ona je naime zatvorena na univerzitete. I to znači da ste poslali filozofiju u jednu vrstu zatvora. Filozofija nije živala samo na univerzitetima. Čak prevashodno možda ne u svojoj istoriji. Nije živala na univerzitetima sasvim.
mnogi veliki filozofi koje mi znamo nikada nisu predavali na univerzitetu. Ili pak veoma kratko ako su ošli do njega stigli. Danas je filozofija samo stvar univerziteta i vi o filozofiji razgovarate samo sa filozofima o filozofiji. Ona je izgubila svoju javnu funkciju. Ona je prepravljena sadržajima slika koje ne razumemo, sadržajima slika koje nas pale, diktatom lepote, one opsenama, lažima i pre svega ovim simulacijama koje postaju i sama kriza čitave stvarnosti. E, zato se čini da zato smo zbog zabrinutosti već oko samog mišljenja. Prošle godine u Zaječaru na tradicionalnom skupu koji je, evo, ove godine 27. godinu ćemo održati, koliko on već traje, znači, posvetili smo temu bezbednosti. To je bilo prošle godine, ove godine se nekako bezbednost sama nametnula. Kao da nismo dovoljno rekli, kao da nismo dovoljno kazali, kao da još toga mnogo ima i kao da nekakva aktuelnost vezana za tu bezbednost uopšte možda danas vredi da se o njoj pita više nego ikada. Ako vredi o bilo čemu se uopšte pitati danas, ako već sve ne znamo, jel? Kao što neke misle da sve znaju, da je već sve jasno. U nekom smislu verovatno i jeste, da. Ali kad pogledamo samo bezbednost, vidimo da vrlo često kad govorimo o bezbednosti, ne znamo koga to treba da bude u bezbednosti. Bezbednost koja dolazi inače od reči beda, ona je kod nas naravno beda kao sirotinja i tako dalje, jasno, međutim u ruskom jeziku ta beda, u izgovoru beda znači u generalno nevolju, pa pored ostalog i sirotinju. I onda bi bezbednost u stvari bilo neko stanje koje bi bilo bez te bede, dakle, mogli bismo da kažemo neko stanje bez nevolje, neke teške. Bezbednost, dakle, po svom pojmu, samo po sebi, bi o tome htela nešto da kaže. To smo naravno i ranije razvideli i bilo nam je navodno jasno da je to bilo. Sada se postavi jedno drugo pitanje, koga ta bezbednost treba da drži u bezbednosti? Drugim rečima, da li je bezbednost prosto ostala bezbednost kao bezbednost svih ili možda bezbednost pojedinaca, ili je sada bezbednost prešla u jednu višu kategoriju, a to je kontrola. Naime, dok su svi zvrndali još 80-ih, 90-ih godina takozvanim ljudskim pravima, jednog dana su se probudili i to više nisu bile ključne reči, kao što oni danas nisu, i već se danas vidi i po stranim medijima i po domaćim koliko je to već jedna izanđela stvar, iako naravno sama po sebi ljudska prava i čovjek nipošto ne može da bude nešto izanđelo. Međutim, sasvim je izvesno da u ime bezbednosti mi prelazimo, kako bi to francuski filozof Foucault, koga ja često pominjam, kazao, iz jednog društva koje je on nazivao disciplinim u društvo kontrole. Drugim rečima, savremeno društvo, i to savremeno društvo tih poslednjih 50 godina, potpuno neprekinuto. Samo što su ovi filozofi koji su tada govorili još videli početke ili predpočetke, kao što su Baudrillard ili Foucault ili Derrida ili slični. Ali danas već živimo duboko postmoderno, odnosno to duboko društvo kontrole. I ta postmoderna jeste društvo kontrole, koje sad više ne znamo koga ta kontrola treba da drži u bezbednosti, u toj beznevoljnosti, u situaciji, mogli bismo da kažemo, sigurnosti, ako bismo pozitivno izrekli bezbednost, a ako kažemo pozitivno bezbednost i nazovemo sigurnošću, onda ponovo ulazimo u jedan latinski korpus kome je to sigurimi, sicuratea i sve ostale sigurnosne stvari koje opet upućuju na ovu zapravo onu sigurnost koja treba nešto da očuva u sigurnosti, ali to radi pomoću kontrole. E sad, u toj bezbednosti danas već uveliko
dakle, poslednjih 50 godina, uveliko preovlađuje kontrola, a ne sama bezbednost. Drugim rečima, bezbednost se izvrnula u kontrolu, da kažemo, perforirala je, kako to kažu za čireve, u nekakvu kontrolu. Tako da smo mi, u stvari, potpuno kontrolabilni. I onaj povik koji se osjećao ovde odmah, pa možda već 99. ili pogotovo 2000. godine i naročito nakon dolaska dosmanlijske vlasti na vlast. Dakle, reč transparentno, koja je tada navodno trebala da označava transparentnost, providnost ili mogućnost spoznaje novčanih tokova. Ta transparentnost se zapravo već odavno i u to vreme odnosila zapravo na transparentnost pojedinaca u društvu. I svi oni pojedinci koji su hranjeni filmovima o kojima tako volimo da pričamo, o tome kako snažni pojedinac pobeđuje totalitarni kolektiv ili nepravedni kolektiv u celini, i svi Rocky, i svi američki heroji, i ostali, pa čak i Uđići, pa čak i Bata, mislim, Bog da mu dušu prosti, ali mnogo više sam američki film, obzirom na svoju kulturnu dominaciju, je taj motiv pojedinca koji pobeđuje ogroman neprijateljski i vrlo često zapravo taj totalitarni kolektiv bio vrlo često rabljen. Mi zapravo, to je bilo vreme kada je trebalo ljude lagati, u vreme kada su još hipici znali da je no place to run, no place to hide, trebalo ih je dalje lagati da zapravo svako ima mesto na koje može da se povuče. Privatnost je još uvijek predstavljena kao nešto sveta, a već tada nije bilo sveta. Od tada do sada proteklo je dovoljno vremena da postanemo zapravo sasvim providni, sasvim transparentni, a da noćni tokovi za nas postanu sasvim netransparentni. Sad ne moramo da kažemo da se to odnosi samo na novčane tokove, možemo da kažemo da se odnosi i na informacijne tokove, ali bilo kako bilo, kao da se osamostaljuje jedan sistem kontrole u odnosu na nekakvog opšteg društvenog pojedinca. Naravno da sistem kontrole sam po sebi ne može da se osamostali, zato što sam po sebi ne može da bude ličnost, ali sistem kontrole uvijek zastupaju nekakve ličnosti. Hoću da kažem da smo odavno, mada sam to već govorio, u jednom domenu koji sada uglavnom nazivaju refeudalizacijom. Znači, u jednom stanju državnog udara koji se davno dogodio, ali koji se dogodio tako što su velike kompanije ili, da kažemo, jako bogati pojedinci izvršili mirni, tihi državni udar na svet. U tom smislu, kada tako razmotrimo bezbednost, vidimo da ovaj sistem kontrole radi upravo za takav jedan segment ljudi koji je već sasvim odvojen, baš kao što je odvojena ona mala piramidica na dolaru, koji je sasvim već više odvojen u svojoj moći od ostatka. Pa možemo da govorimo o teorijama zavere vezane za dolar, možemo da govorimo o sijamskim mudracima, ali svakom sociologu je danas potpuno jasno da se odvojio 1% ljudi, tačno otprilike jedan, možda i manje, koji se ponaša upravo kao ta piramidica iznad dolara sa svevidećim okom, ili kako se ponašaju vladari u protokolima sionskih mudraca, koji govore: mi ćemo uniti sve, mi ćemo dati mrvice, jel? Tako otprilike mi danas dobijamo mrvice i usput smo svi providni, jer svi znaju da dobijamo samo mrvice i svi živimo za mrvice. K tome više nam nije stalo ni do kakve privatnosti. Tražim kritičku svest, pa ne možeš gore da ih uvrediš. Čuj, kritička svest. Neću ni da znam za to. Ušte, neću da znam. To je možda pravi poklič onih koji prisustuju ovom boravku u svetu, za koje bi valjda trebalo da se nešto pitaju. Znate, možda je filozofija suviše stara disciplina, ali još je Sokrat govorio da je neispitan život nije bio vredan života. Znači, vratimo se na bezbednost. Očigledno da se u ime veoma malog procenta stanovništva, koje više je teško da možemo nazovemo stanovništvom, ne možemo ih nazovemo gospodarima, bilo kako, odvojio. Ta sumanuta priča o zaveri se vidi jasno kada pogledate američka naselja, gde vidite bogata predgrađa, vrlo dobro zaštićena, u kojoj samo povremeno dolazi
posluga koja stanuje u gusto naseljenim gradovima, koja naseljava te guste grade zajedno sa ovim poslovnim prostorijama i tako dalje, u vrlo uređajim uslovima koji se naravno nikad u američkom filmu ne pokazuju. Odnosno, pokazuju se naravno u alternativnom filmu, ali ko pa gleda još alternativni film, ima ih toliko malo da verovatno ima, jednako ih ima toliko koliko ima i onih vrednih ljudi koji bi se zapravo potrudili da to nađu, kao i sve one informacije koje se nalaze. Dakle, u ovom pogledu vidimo, vratimo se na tu odvojenost, vidimo da ta bezbednost nije naša bezbednost. Odnosno, da ovaj prosječan pojedinac, da prosječan narod, da prosječna grupa, koja ne spada u ovaj procenat, nikad ne uživa nikakvu naročitu bezbednost. I sada, kad govorimo o tome, ja volim da preciziram, da govorimo o najrazvijenijem delu sveta, jer drugi delovi na neki način se razlikuju, a ovaj deo sveta diktira stvar. Znači, kada govorimo, to se pre svega odnose na taj deo sveta. Znači, tu se može apsolutno govoriti da je pojedinac potpuno postavljen u nebezbednu situaciju. Naime, danas se pojedincu može dogoditi ma šta. Ne samo nekakvom tamo crncu koga mogu američki panduri da izrokaju 7 puta u leđa, mislim, tako. U automobilu kojemu mu sede deca da ga paralizuju ili šta već, nego se to može događati siromašnim belcima. Sirotinja je generalno kriminalizowana. Nekada u našem narodu nije sramota bilo biti siroma. Čovjek koji je hteo da radi, a ipak je bio siromah, nije mu se to uzimalo mnogo za zlo. Danas je to postala oznaka stida, pa imamo i drugu narodnu sirotinju i Bogu si teška. I doista, ogromna količina sirotinje koja je gotovo nevidljiva, koja se nalazi u svakodnevnom procepu, u svakodnevnoj krvavoj borbi za egzistenciju, u kojoj su je postavili oni koji su propovedali čitav socijaldarvinizam. Sećate se velike serije Opstanak, Žaka Kustoa. Pa to je daleko veći ideološki projekat nego što mi očekujemo. To da se nešto normalizuje, da se priviknete da je život krvava borba za opstanak, da ljudi nisu odmakli nikuda 2500 godine, nego ćemo i dalje na krvi nož da se borimo za puki najobičniji opstanak. I još nam to reklamiraju kao najbolji sistem na svetu, čitaj kapitalizam. Znači, da bi se taj isti kapitalizam koji potom promoviše takozvana ljudska prava, evo sada ponovo pokazuje kao taj isti kapitalizam koji 5 para ne daje ne za tamo neke crnce, ne za tamo neke ljude preko bare ili ne znam, latinose ili ma koga, nego ni za svoje sobstvene belce. Ono je jedan postoje najvažniji. Čitav sistem bezbednosti radi za njega. On je potpuno subtilan, on je detaljan. Vrlo su smanjeni prostori koji nisu ono što bi Baudrillard nazivao glatkim prostorima. To jest prostorima u kojima ne možeš da budeš nesnimljen. Gotovo sva važna mesta su potpuno snimljena. Uvijek u svakom trenutku, baš da ne pričamo ponovo o svim ovim stvarima, o internetu, elektronici, tako dalje, i ovome. Ta takozvana bioetika koju je Foucault izmislio, koja je danas počela da se predaje na fakultetima, pa evo i sad smo otkrili jednog prevaranta juče koji se izdavao kao bioetičko društvo UNESCO-a, potpisivao nekakve ugovore. Kako da kažem, činjenica je takav čovjek postoji, samo govori koliko su upravo ta ljudska prava. Ajde da kažemo ta ljudska bezbednost običnog čoveka. U svojim što potpuno skrajnuto, nevažno, možda pređe u svoju potpuno suprotnost. Dakle, mi smo već u dubokom vremenu onoga što nosi krilaticu sve je moguće. Kao kraj reklama na Areni Sport 1. Želiš sve je moguće. Da doista, to je moguće. Mi možemo da zamislimo gotovo nezamislive stvari. I paradoksalno, da kada god dođu neke realne stvari, mi imamo gotovo civilizacijsku nemoć. Evo, mi se nalazimo barem 6 meseci u nekoj vrsti civilizacijske nemoći, u kome je bezbednost ugrožena globalno. Ne samo za onoga ko može da se izoluje,
nego niko i ne može da se izoluje. Oni koji mogu da se izoluju, oni ne mogu da se izoluju sami za sebe. Oni još uvijek zavise od sobstvene posluge. I nesposobni su sami za sebe da prežive. Tako da će sigurno biti zaraženi. Ovdje ta čitava ideja zaraženosti virusa, kancera koje je Baudrillard toliko forsirao kao temeljno označavanje vremena u kome živimo. Najbolje se vidi na vremenu u kome vidimo da su propali i Bog, i moral, i ljubav, i prijateljstvo, i kumstvo, i reč, čak reč pre svega, potpuni past tense. Što da držimo reč? Ko to još drži reč? Ugovor je propao. Ugovor danas ništa ne znači. Pogledajte kolike potpisane ugovore imate koji se uopšte ne poštuju. Ugovor se ne poštuje ukoliko ga jači ne poštuje. To je stanje koje naginje nekakvoj anomiji. Anomiji koja se odlikuje onim što bezveznjaci nazivaju zakonom jačeg. Ili pravom jačeg. Nema ni prava jačeg, ni zakona jačeg. Svi zakoni su ljudske institucije, nema ni jednog prirodnog zakona, pa tako nema ni zakona jačeg. Znate, to je najobičnija odnos sile. Tako da mi se čini da najveća nebezbednost u koju padamo je kada dolazimo do toga da prosečna svest apsolutno ne želi čak ni da zna. Veliko je pitanje šta bi bilo kakva kritička svest mogla da napravi. Mlade generacije su mnogo bolje nego što stariji misle. Upravo se njima taj svet javlja u potpuno kristalno čistom obliku u kome on zapravo postoji. Dok stariji mnogo više repova vuku koji donose nekakvu istinu, ali donose nekakvu neobaveštenost ako nisu priključeni na nešto novo. Ta svest o sobstvenoj nebezbednosti je u stvari izvor postojanja nekoga koga bismo mogli da nazvamo haker, na primjer. On preuzima kao moderni, postmoderni stvar u svoje ruke. On neće da se povinuje tom velikom sistemu koji je jači njega, nego uzima i vara ga. On uspeva da pošalje ovaj trik koji je sad pre neki dan bio, ili nedelja, sa ličnog naloga Billa Gatesa ili Jeffa Bezosa ili Elona Muska, znači zahtev na milione adresa kojima traži da mu se pošalje $1000, da on će pošalje dve, jer mu je vreme da nešto vrati. To je tipičan primer pobune, ili kao što su bili Anonymous, pa je ovaj jedan od tih momaka osuđen na 104 godine zatvora. Znači, obično građane na zapadu u vrlo maloj meri bilo kakav zakon zapravo i štiti. Pogledajte samo šta se događa, ne samo vi niste bezbedni na jednom trenutku da hodate ulicu. Gotovo da nema mesta gde možete da se prošetate. Vi ste zapravo na sistemu mesto, automobil mesto. Tako da i kad se krećete, vi se u stvari krećete tamo gde se možete kretati. U nekakvom džimu ili u nekakvom parku koji je gladak prostor i koji je kontrolisan. A ne slobodan prostor u koji, eto, tako odete, što je, eto, slučaj još uvijek na nekim drugim mestima. Ali nemojmo se zaluđivati da to tamo nije tako. To je aktualno stanje. A da ne pričamo kada se na to doda i ono što je nama prisutno, a o čemu smo vrlo često pričali, zapravo čitava je kompletna informatička sfera koja postaje potpuno zatrovana. Barem onoliko zatrovana koliko je priroda zatrovana kada, ako virus već nije smišljen, kada može da reaguje stvaranjem nečeg poluživog od otpadaka genetskog materijala. Znači, ne od punog genoma, nego od nekog tamo potpuno razlomljenog lanca koji je sastavljen iz svega i svačega što se nalazi. Znači, bezbednost se pojavljuje kao akutno pitanje. Ako se ona ne postavi kao neka vrsta uslova egzistencije, ona će izgubiti svoj značaj. Ali kao što vidimo, u vremenu kada svi pojmovi prestaju da znače, i pojmovi, ono što inače znače, i pojmovi koji su tako razni, kao da se sustiču skupa,
Pa tako i ova bezbednost koja bi trebala u stvari da postoji za običnog čoveka se sustiče u pitanju slobode, koja je na jednako takav način razdvojena. Kome je pa sloboda data, koje slobode uopšte ima, pa opet tako, tako tom jednom procentu. Ako bi to bila sloboda. Jer on tu slobodu tako zamišlja. I uopšte čitav pragmatizam koji krasi zapadno društvo, kome je centralna ideja koristi, je još uvek jedna nereflektovana ideja o tome šta je to zapravo korist. Zapad nije ni to definisao. I to je degenerisalo u običnu moć, koja se sastoji od nečeg što je malo više od materialne koristi, pa kad se protegne na želju, ono degeneriše u jednu potpuno, kako da kažemo, jednu bezmudu želju, jednu implodiranu želju, ne eksploziju više zadovoljstva, nego naprotiv, u jedno sabijeno stanje implozije, u jedno, kako bi to Baudrillard rekao, bezubo, hoću da mogu. On hoće da može, mašta i paradoksalno ono na šta asocira, hoću da mogu, ne može. Nema više te konkretne stvari koja se hoće. Hoće se naprosto sve čisto. I u tom smislu, kada ste izloženi toj navodno prirodnoj želji, pazite, to je želja koja se vrlo radikalno ispoveda. Želja koja će da bude takva, da kad kaže da ako te želim, ja želim da te iskorišćavam na potpuno način na koji mi padne na pamet, u takvoj se poziciji bojim se nalazim. Dakle, ne samo bezbednost, nego sama sloboda je ovde u pitanju kao ishodište ovog problema. Taj problem bi tek dalje trebao, ja verujem da ćemo ove godine uspeti barem malo da ga na neki način suzimo. Evo, imamo čak i povod, a to je, evo, ovaj virus koji, kako da kažem, čak i ako nas lično nije pogodio, on predstavlja nešto što već pomalo svi shvatamo kao nekakvu opasnost koja nekome na ovaj ili na ovaj način znači. Pa ćemo razvidjeti koliko je ta bezbednost zapravo ovim povodom već sama ugrožena, i ne samo tim povodom, nego to će biti samo povod za nešto što je zapravo, evo, ja sam pokušao da u najopštijem opišem o čemu bi to trebalo da bude.